Na književnom konkursu Šta može lepa reč, koji već treću godinu organizuje Nacionalni savet Slovaka i odbori za kulturu i obrazovanje, Anabela Stošić, učenica 7. razreda škole Čmelik iz Stare Pazove, osvojila je drugo mesto. Ona je pisala sastav pod nazivom Dobro je, nasmešila se. Htela sam ovim da pošaljem kao poruku svim što čitaju ovo, da se više smeju, da kažu ljudima lepo, lepo slovo i tako. Jer će svet biti lepši i bit će odmah lepši dan ako vam neko kaže nešto lepo. I meni ako ustanem i dan je sumoran, ako mi mama kaže lepo slovo ili neko, odmah je dan lepši. Bilo je to njeno prvo učešće na ovom konkursu, a nagrade su uručene početkom marta u Selenči. Išao je direktor škole i moja mama. Tamo je bilo mnogo lepo, program su nam priredili, bilo je i muzičkih tačaka i svako od nas je čitao svoj rad. Anabela voli da piše i u svojim radovima iznosi svoja osjećanja. Zna da lepa reč može i gvozde na vrata da otvori. Njoj su lepe reči u sastavu donele nagradu kojoj se jako obradovala.